Umjesto buketa cveća, mom prijatelju, donela sam ovu pesmu koju sam naručila. Po mojoj narudžbini je napisala naša književnica Nataša Panić, veli za zajedničkog prijatelja. Pa ću sa vašom dozvolom da je pročitam mom drugaru. Ti još mirišeš na večernja svetla, na majske kiše z gradskih trotoara. U duši nosiš zavičajne zore, krik prvog petla, što ovijen zornjačom kapije dana otvara. Ti tkaš lepotu srbu mesečine, u treptaj oka upliće se slika. Za jedan osmijeh, za šapat razgovora, iznedriš bezbroj kopljenika. Ti svica slepog pronađeš u mraku, purpurom bulke obojiš doline, dok omčom svetlosti nevidelo stežeš i ptica krilo od svetlosti ište. Dobrota je tvoje pribežište. Obećala sam dragom da neću da se ljubim zbog gripe, ali ne me moram da da.